vraćamo se razgovoru u studiju. Danas imamo jako lep povod i imamo divne goste. To su naša deca iz muzičke škole Konstantin Babić u Kladovu, koja već duže vreme osvajaju najveće nagrade na takmičenjima iz instrumenta, a iz solfeđa i teorije muzike. Naime, na republičkom takmičenju iz solfeđa i teorije muzike, održanom 7. i 8. novembra, učenici naše muzičke škole Konstantin Babić osvojili su sve prve nagrade. To su Vera Matejević, 3. razred u klasi Jesenke Jovetić, Stefan Birić, 4. razred u klasi Danijele Pražić, Danilo Bojanić, 6. razred u klasi Jesenke Jovetić, Ognjen Krstić, 5. razred, klasa Jesenka Jovetić i Filip Pejkić, 6. razred u klasi Sonje Najdanović. Danas sa nama u studiju profesorka Danijela Pražić, profesorka solfeđa i teorije muzike, zatim Danilo Bojanić iz klase Jesenke Jovetić i Stefan Birić iz klase Danijele Pražić. Profesorka, hajde prvo za početak da malo popričamo o ovom takmičenju koje se održalo nedavno. Takmičenje se odigralo online. Koliki je to bio izazov za decu, da li su mogla da se snađu i da li im je bilo teško da se prilagode tim novonastalim uslovima usled epidemije korone? Pa znate kako, s obzirom da sam samo sa Stefanom izašla na to takmičenje, on ima iskustva od prošle godine. U maju je zapravo usled ove epidemiološke situacije međunarodno takmičenje održano online. Do zadnjih dana mi nismo ni znali da će republičko takmičenje biti održano online, ali kako se situacija pogoršala, Stefan je imao iskustva sa ovim takmičenjem, zapravo sa celom tom informatičkom tehnologijom i sa svim tim pratećim stvarima koje su bile vezane za takmičenje. Hajde da pitamo Stefana. Stefane, šta je tebi bilo teško na ovom online takmičenju? Šta ti je bio izazov? Pa, meni je bio izazov kako u stvari da pošaljem snimak moj. Bila je jedna aplikacija WeTransfer, preko toga smo morali da pošaljemo taj snimak. Dobro, a rekao si mi isto kada smo malo pre porazgovarali da nešto nisi mnogo dobro ni da čuješ tokom online takmičenja, ali tako? Da, tačno tako, lepo ste rekli. Ja nisam mogao da čujem druge takmičare koji su se takmičili protiv mene, zato što oni su imali jednu opciju mute gde ja nisam mogao da ih čujem, a ni oni mene. Ali ipak si se na kraju odlično snašao i ostvorio si 100 poena. Da. Bravo, Stefane. Hvala. Hajde sad daj drugaru mikrofon da pitamo Danila. Danilo, kako je tebi bilo na ovom takmičenju? Je li ti bilo teško što je online? Pa, ne mogu da kažem da je bilo teško. U suštini, one primjere koje smo vežbali nisu bili nešto preterano teški ili različiti. Ono što sam vežbao sa svojom nastavnicom, tako je i bilo. Jedini problem u tome što se nikad ranije nisam susreo sa ovakvim načinom rada. Nikad ranije nisam učestvovao na nekim online takmičenjima. Učestvovao sam na republičkim takmičenjima, ovo mi nije bio prvi put. A učestvovao sam i na međunarodnom takmičenju. To sam osvojio veoma dobre rezultate, 99 poena na ovom republičkom takmičenju, a na prethodnom republičkom i međunarodnom takmičenju osvojio sam 99,5 poena. Odlično, Danilo, vidim da si ti imaš dosta iskustva sa takmičenjima i sigurna sam da ćeš biti uspešan i u narednim takmičenjima. Hajde još malo da popričamo sa profesorkom. Danijela, kako je sad stanje u našoj muzičkoj školi? Koliko imamo dece? Pa, po zadnjem nekom preseku mislim da imamo nekih 190 učenika. Zapravo, zadnjeg puta kada smo imali negde možda u avgustu sednicu, bilo je 187, ali su se umeđu vremenu pojavila još neka deca do tog nekog 15. septembra i mislim da 190 učenika imamo i da do sada muzička škola nije brojala toliki broj učenika. Divno, baš je lepo da i dalje postoji interesovanje kod najmlađih za klasičnom muzikom. Šta je po vama sada izazov u ovoj novonastaloj situaciji? Da li odvijanje časova, pa deca nose maske dok, na primjer, pevaju, ili je možda veći izazov to što nemaju javne nastupe usled ove situacije? Pa znate kako, to su dve različite stvari. Kada govorimo o samoj nastavi, mi smo u obavezi da imamo maske.
Što se tiče pevanja, ono je negde svedeno na individualno pevanje, znači grupno ne smemo da radimo, radimo individualno, znači predavač je taj koji ukazuje šta trebaju deca da otpevaju i da rade, a učenici to moraju individualno, pa je to nama negde malo otežano i samim tim što su nam i časovi svedeni na 30 minuta, to je za nas grupnu nastavu malo vremena. A što se tiče takmičenja, naša deca još od marta ne učestvuju na takmičenjima javno. Znači, ono što je i bilo, mislim da je bilo muzičko proleće, ako se ne varam, u maju, i da je tu veoma mali broj učenika učestvovao. A to online takmičenje podrazumeva samo snimanje deteta dok izvodi kompoziciju, pa se taj materijal šalje na dalji neki pregled od strane komisije koja je organizovala takmičenje. A sami javni nastupi su nama zabranjeni još od marta i to je jedan, da kažem, veliki hendikep za decu koja vole da su sa ostalom decom, da sa njima dele iskustva, da taj osjećaj njihovog solističkog nekog nastupa je jako bitan i to je za njih u stvari izazov. Jasno. Kada je reč o ovom takmičenju iz solfeđa i teorije muzike, kako ste se pripremali s obzirom na to da su deca osvojila vrhunske rezultate? Da li je bilo možda nekih vanrednih priprema ili je bila samo redovna nastava? Znate kako, kada spremamo decu za takmičenje, bitno je da se spreme posebno, zato što u okviru nastave radimo i sa ostalom decom, jer je solfeđo predodređeno za grupnu nastavu, a ne za individualnu nastavu. U grupi imamo više dece i samim tim ono što je potrebno da bi se dete izveštilo, ajde da kažemo, za svojih 3 minuta koje imaju na takmičenju. Znači, naravno da su sve moje koleginice i ja, da smo držali posebne časove. To je bilo negde otprilike možda jednom nedeljno sa zadacima koje smo mi njima davali za svaku narednu nedelju. Hajde još malo da popričamo sa Danilom i Stefanom. Danilo, ti sviraš gitaru, je li tako? Tako je. I kaži mi, da li je potrebno da dosta vežbaš ili misliš da ne, da radiš onako, da kažem, po nekom svom osjećaju i da ti je to dovoljno? Naravno da je potrebno puno vežbe. Da bi neko bio uspešan u životu, mora puno da vežba. Tako je isto i sa gitarom i sa svim ostalim instrumentima. Koliko ti otprilike nedeljno izdvojiš vremena da vežbaš sviranje gitare? Pa svakog dana se trudim da imam, cilj mi je da sat vremena sedim i izdvojim vreme i da vežbam. Svaki dan? Da. Ti si baš vredan. Ponekad, ako ne uspem zbog škole, trudim se da uskladim vreme i sa osnovnom školom i sa muzičkom školom. Nije baš lak poduhvat, ali se ipak trudim i uspevam da uskladim. U osnovnoj školi kakav si učenik? Odličan sam učenik, dobro mi ide i uspevam da se snalazim. Bravo, ti si baš vredan i sigurno ćeš imati dobre rezultate i u kasnim razredima. Hajde sad daj Stefanu da pitamo. Stefane, ti sviraš klavir, je li tako? Tako, ja sviram klavir. Koliko često ti vežbaš instrument? Pa, zavisi koliko sad imam vremena sa školom. Ponekad vežbam sat vremena kao i Danilo, a ponekad vežbam i 2-3 sata. Ti si vrlo u ranom periodu krenuo u muzičku školu, je li tako? Koliko si imao godina? Imao sam 6 godina kad sam krenuo u muzičku školu. Trebao sam da budem drugi razred kada sam imao 7 godina, ali sam ja odlučio da budem još 1 godinu u prvom razredu da bi imao još jači program. Jel voliš da ideš u muzičku školu? Da. Kaži mi šta voliš posebno da sviraš na klaviru? Pa... Sve što da profesor, jel? Pa da, sve što da profesora, nekad u slobodno vreme kod mene kući hoću da vežbam i nešto što ja ne sviram sa profesorima. E pa baš lepo. A u osnovnoj školi kakav ti je uspeh? Odličan uspeh. Bravo. Profesorka, čestitam vam na ovom izuzetnom uspehu na republičkom takmičenju i sigurna sam da ćete postizati vrhunske rezultate. Vidim da deca jako vole muziku i teoriju muzike, instrument, tako da želim vam puno sreće u narednim takmičenjima.